Tako je. A sada idemo u Pančevo. U ovom gradu se priprema pomoć za penzionere, čije su mesečna primanja ispod 30.000 dinara. Oni bi trebalo da dobiju pakete sa osnovnim prehrambenim i higijenskim proizvodima. Aleksandra Vlajić zna više o tome. Aleksandra, kaži nam kada će početi dostavljanje paketa i kako funkcioniše grad ovih dana? Kada će naši najstariji sugrađani koji imaju primanje ispod 30.000 dinara dobiti pakete pomoći, saznaćemo od našeg gosta, a to je Saša Pavlo, gradonačelnik Pančeva. U pripremi je ta mera, je li tako, pomoći našim najstarijim sugrađanima. Vi ste pozvali i privredu da pomogne. Tako je, pozvali smo i privredu, jer se privreda pokazala zaista i odgovorna i u prethodnom periodu, odnosno u trajanju vanrednog stanja sa različitim vrstama pomoći, pre svega donacijama i nabavkom neophodne zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava delom. Takođe veliki odziv privrede i vezano za obezbeđivanje donacija prema gradu za nabavku ovih paketa. Mi ćemo tokom ove nedelje, znači danas bi trebali da dobijemo zvanični spisak, tačan spisak broja penzionera koji imaju primanja ispod 30.000 dinara i polako krenuti sa, kako da kažem, strukturisanjem samih paketa, onda i nabavkom, pakovanjem, i ja se iskreno nadam da bi možda prvi paketi već mogli da se otpreme početkom iduće nedelje. To je u osnovnim namirnicama, je li tako, higijenska vrednost paketa? Tako, reč je o osnovnim prehrambenim namirnicama, takođe bit će i nešto neophodnih hemikalija i grad trenutno svojim sredstvima vrši i nabavku dela zaštitne opreme. Nadam se da će biti dovoljno na tržištu, jer negde želimo penzionerima prilikom podela ove pakete da podelimo i maske i zaštitne rukavice. Kada pričamo sada o ovim danima, da kažemo nešto i o samom funkcionisanju grada, svakodnevno se sastajete u gradskom štabu. Ono što je sada trenutno, to je dezinfekcija ulica, dele se i dezinfekciona sredstva, je li tako, za zgrade, kako bi se i to odradilo. Krizni štab je u stalnom zasedanju, nama su najbitnije informacije koje dobijemo od nadležnih zdravstvenih službi, pre svega Zavoda za javno zdravlje, naše opšte bolnice, doma zdravlja, odnosno pulmološke ambulante koja je ovde ustanovljena. Nama je negde izuzetno važno da je dalje epidemiološka situacija u gradu Pančevu pod kontrolom. Kada je ona pod kontrolom, onda vam je onako pod manjim pritiskom sprovodite sve ove ostale mere. Znači, ja molim naše sugrađane pre svega da poštuju mere Vlade Republike Srbije koje se donose u vreme trajanja vanrednog stanja kroz date uredbe. Mi te uredbe konkretizujemo onoliko koliko su naše mogućnosti, jel tako, na teritoriji našeg grada. Mi smo u prethodnom periodu obezbedili dovoljnu količinu dezinfekcionih sredstava. Krenuli smo posle sastanka sa upravnicima zgrada, podelili smo, znači, bez nadoknade ova dezinfekciona sredstva tim upravnicima, oni kasnije distribuirali ljudima koji održavaju zgrade. Tokom prošle nedelje je krenula ta akcija. Krenuli smo sa dezinfekcijom javnog prostora, pre svega ulica, zbog onog kratkotrajnog snega, ali tako kratkotrajno lošeg vremena, ta akcija je bila za ustavljanja, da zbog efekata takve akcije nastavljamo ove nedelje to. Doneli smo i neke mere da se naši sugrađani ne bi toliko zadržavali napolje, a to je pre svega ukidanje naplate parkinga, tako da je sada šira opcija što se tiče naplate parkinga. Ukinuli smo i naplatu predškolske ustanove. Znači, sve ono što možemo da negde konkretizujemo i pomognemo sugrađanima u svakodnevnom funkcionisanju, to pokušavamo preko kriznog štaba, ali još jednom napominjem ono što je najvažnije u ovom trenutku i što i nalaže nama postupanje, a to je da je epidemiološka situacija pod kontrolom. Danas ćemo morati, evo, da nadogradimo meru, jer se vladine mere u većini slučajeva sprovode disciplinovano na teritoriji grada Pančeva, ali opet tokom vikenda je primećeno veće okupljanje u periodu kada je to okupljanje dozvoljeno, pa ćemo evo danas već konkretizovati, odnosno sprovesti vladinu meru, to je i zatvaranje pijaca kao još jednog otvorenog javnog prostora koji je izložen velikom okupljanju ljudi i mogućem prenošenju virusa. Znači, još jednom podlačim i molim sugrađane da poštuju mere. Ove mere nisu konkretno protiv nikoga, ali tako uvedene pre svega da bi sačuvali naše zdravlje, zdravlje najstarije populacije,
Srbije, ali i svi u nas i da bi prošli sve ovo i ušli u neke normalne vode. Kada pričamo o tim merama i o tome, evo sada grad je prazan i čini mi se da ljudi su u svojim kućama, osim onih koji moraju zaista na posao, ali kada govorimo to, kada je zabrana kretanja, da li Pančevci poštuju? Pančevci poštuju, bar prema onim izveštajima koje dobijamo iz Ministarstva unutrašnjih poslova i što mi kao Pančevci možemo da vidimo u tom periodu zabrane kretanja. Pre svega pričamo o periodu, znači od 17 juče i od 15 časova pa do 5 ujutru. U većini slučajeva poštuju, nemamo puno podnetih prijava tim povodom. Nešto više imamo podnetih prijava za kršenje samoizolacije i to je ono najopasnije što je možda u ovom trenutku vezano potencijalno za grad Pančevo. Pričam potencijalno, da budem jasan, znam da vlada veliki strah u Pančevu. Trenutno preko 800 lica je u samoizolaciji. Ja molim pre svega njih da poštuju mere samoizolacije. Jako je bitno da ne dođe do prenosa virusa, jer kažem, epidemiološka situacija što se tiče obolelih i što se tiče reakcije našeg zdravstvenog sistema i naših usluga socijalne zaštite, svega onog je na vrhunskom nivou i pod kontrolom. Samo molim ljude koji su samo izolacija, a kojih je iz dana u dan sve više i više, da poštuju meru samoizolacije. Naravno, i stala napeli svima ostalima da se pridržavamo, je li tako? Tako je, pre svega, ja kažem još jednom, zbog naše lične bezbednosti, zbog naše, znači svako nek pomisli prvo na sebe i svoje bližnje, a tako će da pomisli i na sve ostale. Hvala vam puno na razgovoru. Čuli ste Sašu Pavlova, gradonačelnika Pančeva. Odlično, hvala, Aleksandra, i tebi i gradonačelniku. Da, treba poštovati zapravo sve mere, to je jako bitno u ovim teškim momentima.